vide ti ostaci tektonike, s jedne strane sedimenti, a s druge strane jedna fantastična ornamentika koju stvarno samo postan krš može da pruži. Što se tiče samog prolazaka korita, to sve zavisi od afiniteta. Mislim da jedna strpljivost i jedna strast ko to voli, uopšte nije teško. Znači, danas kad me pita neko da li je to teško, ja ne mogu da kažem da je teško. Samo zavisi koji je motiv. Znači, to nije jedna trasa gde je neko ko je ovako planinar, što ovde verovatno vas i nema, ali ima jedna planinarka, to znam, dobro i njenu mamu znam. To nije tura gde se lupaju recke, ne radi se o visini, radi se o doživljaju. Znači, nekoga koga ta geneza impresionira, mene jeste, to je ono što će sigurno biti glavni utisak. I ne može da traje manje od jednog dana. I treba vam cela oprema. A što se tiče samog imanja Musticića, meni je jako drago što su oni fantastično razvili u poslednje vreme, ne znam koliko godina. Da ne licitiram. E tako. E. A inače, pre toga je to bilo, ja i Sale dođemo, pa onda sečemo ovde. Pa on kaže, nemoj nići će neko misli. Znači, nije moglo da se vidi. A Zok je bio u fazonu, ma znam, nego nemam vremena i tako dalje. Znači, ovo je bio sad procvat, mislim, da događa u posljednje vreme. I stvarno, kad se dođe taman da nemate nameru da prolazite ni kanjon, niti da pešačite, jako lep uspon na greben. Greben je tačka, odavde se vidi, sa koje vidite sva četiri kraka kanjona. To je nešto neverovatno. Znači, ko ima dronove, ono je ubitačno lepo. I onda zapravo odavde s te tačke zapravo vidite svu složenost tog kanjona. Eto, ja bih samo toliko. Hvala. Hvala. Hvala.